Ovo je 13. put da mi deljujemo novčanu pomoć pred Vaskrs. Inače, nije ovo jedina mera. Nadam se da i javnost i građani znaju da mi kao lokalna samouprava pokušavamo da budemo zaista visoko odgovorna lokalna samouprava kada su u pitanju prava dece i sva pomoć koju deci pružamo. Evo, ja ću samo pročitati jednu rečenicu iz našeg lokalnog akcionog plana. Predviđene aktivnosti za decu bez roditeljskog staranja jesu da se pomogne i u nabavci odeće, obuće, školskog pribora i drugih neophodnih ličnih stvari koje starici nisu u mogućnosti da im obezbede, i ova aktivnost kao što, koju sada sprovodimo jeste pružanje novčane pomoći deci bez roditeljskog staranja pod starateljstvom tradicionalno pred uskršnje praznike. Mi smo u lokalnom akcionom planu za decu 2022. godine predvideli 8.375.000 dinara i kao što smo već nekoliko puta ponovili, od 2010. godine sprovodimo ovu meru, dakle 13. put. Na spisku na kome ćemo, po kome ćemo udeliti novac, odnosno uplatiti Centru socijalne rade, oni vama isplatiti novac, nalaze se 21 dete. Od toga jedna porodica brine o 3 deteta, 3 porodice su sa 2 deteta i 12 porodice sa po 1 deteta. Pomoć je u iznosu od 15.000 dinara po detetu. I ja vam zaista želim da taj novac potrebite, ali je vi znate, nije dovoljan, potrebite ga na najbolji mogući način, pre svega namenjen deci i njihovim potrebama. Želim ja da vam čestitam na dolazeće praznike, da ih provedete u miru, zdravlju i veselju i da kad god nešto treba obratite se i lokalnoj samoupravi i Centru socijalne rade. Ako vi imate nešto da kažete ili da pitate, ja bih vas zamolio da to učinite, uvijek sam rad da vas čujem i na evo, ovaj način pozivam i druge humanitarne ljude u Pirotu, znam da ih ima i znam da ima i humanitarnih ljudi koji imaju sposobnosti i ljude i firme da ovoj deci pomognu koliko su u mogućnosti, bilo kroz materijalni neki poklon u novcu ili u opremi, često znam da vam trebaju i odeće i obuće i kao što sam ovde pročitao i pomoć za knjige, pa evo mi činimo onoliko koliko možemo, ali znam da u gradu postoje drugi humanitarni ljudi koji takođe mogu da pomogu, mogu to da uredu preko nas, mogu da uredu preko Centra za socijalni rad, mogu direktno sa vama da komuniciraju. Još jednom hvala vam na trudu koju ulažete u vaspitanju, podizanju i izgledanju dece koji će sutra, nadam se, biti korisni članovi našeg društva.